Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da rokamo jednu petardu koja je stasala, ali kvalitetno stasala. To je Kobra. Znate svi šta je Kobra, ako ne znate, to ti je petarda, ljudi, jedna od najjačih, da kažem, fabrički koji smo mi rokali. Inače, nema da se kupi nigde oko, da kažem, bila je nekad legalna, sad više nije legalna, zato što su ustanovili da je mnogo opasna. Nije opasna ako se normalno koristi. Ali, brate, ako postoje ljudi koji to nenormalno koriste, i ono, tad možda bude opasna. Tako da, nema više gde da se kupi, ljudi, oblačno pa ne mogu naučare da stavim. Ali mi imamo i 120 puta više pazim kad nju rokam, nego kad rokam obične petarde, ali normalno i tad pazim. Ali, brate, obična petarda, znači, je, brate, kikiriki za ovu kobru, brate, to ti, pazi kobru. Evo, mada svi znate, rokali smo već. Koliko je teška, ljudi, pa to niste svesni, znači ne možda verujete koliko je teška petarda, brate, i lepa odrađena, ima onaj flash, kad se zapali se čekaš i flash ne, to je malo zajebano, to je ljudi pre botina što su tako uradili, brate, znači zajebali su nekoliko ljudi tako, da se ljudi povrede, gled sad, zapališ petardu, i sad ti je zapališ, staviš i zapališ, i ona gori, i samo fšu. I ti misliš, izbacio barut, nije pukla, uvukla vazduh i isterala barut i to je to. I posle 3 sekunde, BAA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 A
da je bio slučaj jedan, sigurno je bilo više njih, ali za jedan sam siguran, da je na neki stadion neko bacio kobru na teren i sad onaj flash nula. I onaj redar video da ona flash nula i teo da je uzme da je izbaci, da začisti i on ju hotio napukne. Brate. Znači, kad sam to čuo, znači, tri dana sam bio neko strešen, brate, od jebi ga što tako mora se desiti, mislim, šta da se radi, jel, to ti je zajebano. Zato ljudi, to je, znači, pucanje isključivo u najbezbednijim uslovima. Evo, pogledajte ljudi gdje smo mi došli. Inače, što smo mi ovdje došli? Zato što ljudi ranije, još dok smo počinjali da pucamo, to drugačiji je bio zakon. Drugačije je bilo uopšte shvatanje petardi. To je se rokalo ljudi na sve strane. Znači, to ko da je, ne znam, to u selo svaka druga kuća, brate, mjesec i pol pre nove godine počne da baca petarde, razumijem? Znači to na 10 minuta pukne ovam petarda, pukne ovamo, pukne jaka, pukne topovski, pukne, jebem li ga svašta. I brate, mi si normalno u sred selo, mi pucamo, kao je svi ostali. I onda ljudi počeo zakon, počeli ljudi da pričaju da mi smeta, da svaki dan, mi smo preterivali, mi smo malo više pucali ljudi, to jebi ga, ono, brate što... Ono, imali smo mogućnost da pucamo toliko i snimali smo klipove, gledao, mnogo je bilo gledano, tako da ono, mi smo forsirali. I onda je preveliki pritisak izvršen na nas i onda smo mi to morali da rešimo. Evo kako smo rešili. Mi smo ljudi otišli 10 km u selo. Ma šta 10? 100 km. 100 km smo udaljeni sad od našeg sela. Šalim se, van naseljenog mesta smo uglavnom. Moguće da će petarda da se čuje u naseljenom mestu, ali će se čuje kao, pš, kao gad, ne znam, pukne guma nekom, brate, na biciklu ili tako nešto. No, uglavnom neće uznemiriti nikog, brate, to je najbitnije. Znači da to bude bezbedno mesto. Do sada, to što sad da kažem, do sada smo rokali i kobre i mambe i sve jake petarde. Znači, u selo kod nas. I to je se čulo imalo neki specifičan zvuk. Jer je, ono, blizu je, sve je blizu, kuće, zgrade, mislim, ne zgrade, nego... uglavnom kuće i bilo koje građevine, kako da se izrazim, nemam pojma. I brate, to ti tu blizu i ne znam, imalo neki čudan zvuk. Brzo se ugasi zvuk. Jak bude, ali se brzo ugasi. E sad, gledaj koliko prostranstva ovdje, ljudi, gledaj tamo koja je daljina. Znači, kad gledam takvu daljinu, opasno me terena na razmišljenje. Šalim se. Šta bi me terena na razmišljenje daljina? Zivam se, terena me na razmišljenje kako ću roknem ovo. E, zato smo ljudi mi sad došli ovdje, zato što znam da kad se roka na veliko prostranstvo, da onda se zvuk širi, brate, u krug ide. Da li u krug, da li, ne znam, da li se vraća, jebem li ga šta radi, ne vidim ga, da bi znao šta radi. Čujem ga, kad ga čujem, ali čujem ga odakle dolazi. Mislim, to je malo zajebano, jebi ga, to ti je cijela nauka, to je taj zvuk, brate. A ja ne znam tu nauku. Ali znam da će ovdje sad zvuk da bude 3-4 puta, da će duže da se čuje. Znači, da će do odzvanja. Znači, kad puknem, bang, i tako, da neće bude kao ovamo, buš, čao. Nego ovdje, bang, i tako dalje. Znači, znam da će duše da se čuje, to je bitnije, razumijem. Znači, sad ćemo da joj nađemo neko lepo mesto ovdje, imamo tri kamere. Znači, tri kamere, jedna slow motion 120 frame-a, jedna bez veze neka tu sa veliki zoom, koja će iz daljine baš da uđe u nju da vidi šta se dešava, kako se napali, kako izbati taj flash i sve to. A ovdje ljudi imamo neku travu, gdje hoću sad u neki busin da stavim.
da taj busen recimo da na taj busen da se vidi koliko petarda jaka. Inače ljudi, ovo je ta sala petarda. Ono, mi kad smo je kupili, sad ne mogu se setim, brate, to je 2-3 godine bilo. Pa pre 2-3 godine uglavnom barut, sad ne znam, ima neka pirotehnika ima rok trajanja, mislim da neka nema. Ali ova mislim da ima 4 godine, tako da još godinu dana mislim da ovo funkcionisalo i posle ne bi trebalo da se pali. Ono, nemam pojma, možda nepravilno pukne ili odleti na neku stranu ili nešto. Tako da ono, rok trajanja, ne znam za nju koliko ima, ali znam da je nije stekao sigurno rok trajanja. Tako da sad ćemo da vidimo kako je ta sala i da li bolje roka sad, brate. Prošle godine se sećam kako je rokala, sad ću se sećam bolje. Sad ću da vidim bolje da testiram. Da vidimo kako je rokala, i pogotovo na ovo prostranstvo. Ništa. Ček da nađemo neko mesto dobro, da bude neki busin. Nego treba bi da se lepo ona vidi kad se pali i, to, i tako to. Evo ovdje je neka lepa rupica. Evo je, ali se pa ne vidi petarda, jebi ga. Ali dobro, vidi se, brate. Dobro, vidi se. Evo, znači to je. To je ljudi, tu postavljena petarda. I sad ćete se postavimo ostale kamere i palimo, brate, čekaj da mi u poljaru da li imam. Ljudi, pogledajte što mi u poljaru dobar. Samo da ga prokopam. Evo. Jeste vidjeli lepši upaljač? Ovo je skinuta nalepnica, pa ono da lepak ovaj poglede, šta se štroka sabrala. Nalepak se lepi sve živo, gledaj. Gledaj, Ali je bilo što da radiš, ne mogu očistim, brate, ja očistim se sve ponovo. Nego dobro, nećeš dugo on. Bitno da upali sad da završi posao. Ništa ljudi, postavljamo kamere i krećemo u rokanje. Ljudi, sve je aktivirano i postavljeno, sve tri kamere su u funkciji, nadam se, ako ne spali neka kamera. Tu je kobra gde sam mi malo prepostavio, znači tu stoji, nismo idirali. I krećemo u akciju, brate, krećemo da palimo. Znači ljudi, čim zapalite petardu, pre nego što zapalite, postavite na bezbedno mesto, to možda bude trava, zemlja, sve nešto, znači sami procenite, što ne može da se rikošetira. Znači, ne smete da stavljate na neku tvrdu podlogu koju u komadima, brate. Recimo, rizla, pesak, kamenje. To nikako, zato što to kad pukne, ona na malu površinu pravi potisak i možda se rikošetira kamen da vas pogodi u glavu, da vas ono, razumiješ? Da vas povredi. Tako da, staviš na travu, bate na travu, nema šta se rikošetira. Granjka, šta? Granjka ti ne može ništa. Travka ti ne može ništa. Zemlja, isto ti ne može ništa. Tako da, ono, znači gledajte da to bude bezbedno kad rokate bilo koju petardu, ne samo bilo koju pirotehniku. Znači da ono, generalno sve. Krećemo. Inače ljudi, sad da vam kažem, znači ovo je suvo ovdje trava, ali je sve mokro. A i mi ljudi, znači iza kamere, imamo nekoliko desetinu 15 litra vode. Tako da, iako se slučajno desi neki mali problem, neka mala vatrica, trava je mokra, kao, znači skroz mokra, kada te kiša jutro spadala. Tako da, zato možemo da pucamo sad u travu i imamo vodu koja, znači, bukvalno se metar ovdje zapali, što je nemoguće, mi možemo tu dugasimo za jednu sekundu. Tako da, skroz smo obezbeđeni, tako da, i vi kad rokate, obezbedite se. I rokamo konačno. ROKAM! Ljudi, da ste vi čuli ovaj zvuk, koliko se širio? Znači, deltonacija je bila izvanredna! Lele, brate, koji osjećaj. Ljudi, kreće rokanje, vidite li? Pa vidite da kreće ludilo. Znači, kreće ludilo, ljudi, inače, nisam rekao, ovo nam posljednja kobra. Nemamo više ni komand, zalek nemamo. Pogledajte šta se desilo, ljudi, tu. To je, znači, ovo pokazuje da je petarda vrlo zajebana i da mnogo mora se pazi s njom kad se roka. Gleda dim. Ovo je malko kopnulo iz zemlju, travo je očistilo. Tako da je
Ludilo, ovo ljudi svake godine se pojačava petarda, vidite li? Prošle godine nije probilo ovo krupo, kad te gleda. Znači, stvarno je lodnica, mnogo dobra petarda. Jao, kako je lepo pukla, brate, znači, majke mi mnogo dobro, brate. Lele, kako je drmnulo, brate. Iako je veliko ovde prostranstvo, opet se jako čula, brate. Baš jako. Znači, baš je... Petarda, mogu kažem da je banja, brate. To je bilo to, ljudi, hvala što ste gledali, nadam se da vam se svidio ovaj test. Mislim, test petarde koja je stara, kažem, 3 godine, koja je stasala. Dok kao test, razumiješ, o mesec ti leba, u mesec, kako se već kaže, ne znam. I onda ga staviš par sati da se ponovno se nadigne, razumiješ. E, i ova petarda se tako pojača. Ono, baš, to je taj recept za petardu. Mislim, ljudi, da je konačno došlo vreme da se krene rokanje. Čedim koji datum. I, imam datum na sat. 23. ljudi. Znači, za 7-8 dana je... Za 7 dana je, ljudi, počinje decembar. A u decembar se već uveliko roka. Tako da, ono, spremamo se, brate, krećemo ovih dana. Krećemo ozbiljno. Znači, ono, čekamo pirotehniku da nam stigne, još nam nije stigla pirotehnika. Znači, kad stigne pirotehnika, onda ide pregled, početni pregled. Pišite već sad u komentarima šta hoćete da snimamo. Uglavnom, od pirotehnike ćemo da imamo skoro sve, brate. Sve, ne neke velike količine, vidjet ćemo, neka roba će bude u velikim količinama, neka roba u normalnim količinama, ali mislim da ćemo da imamo dosta artikla, tako da, ono, pišite ljudi u komentarima šta biste vi htjeli da mi testiramo, znači, ono, u prvim klipovima, što budemo dobili, tako da, to je to. Šta vam kažem, da slažem još nešto, zabavam se. To bi bilo to, ljudi, hvala što ste gledali, lajkujte video, subscribe na kanal, zapratite nas i subscribeujte na Instagram i vidimo se trasu.